dobrodošli u Narodni muzej u Smederevskoj Palanci. Večeras, kao što i sami znate, veče klasične muzike pod nazivom Music for a While. Ja vam želim da uživate u narednih sat vremena i da naravno nastavite da posećujete naš muzej što kroz prateće programe, što kroz naše redovne aktivnosti. Hvala još jednom. Koncert se zove Music for a While. Po prvoj kompoziciji koju ćemo izvesti, Henry Purcella, ali eto i zbog eto, svih ovih dešavanja koje su nas zadesile, to je ceo svet, pa kažemo eto, for a while, za neko vreme, eto, da uživamo u muzici posle tolike pauze, svakako će da prije i publici, a i nama kao izvođačima. Prethodni, pre jednom mesec dana, imali smo koncert u Vrnjačkoj banji, i ovako, baš je bilo emotivno, posle tolike pauze naći se pred ljudima opet i eto, kažemo, pravimo neki zalet i ubrzanje za turneju koja nas čeka. Imaćemo turneju po Hrvatskoj sada u julu i zatim onda u avgustu se ide na odmor i posle toga ćemo da nastavimo sa nekim novim programom ovde po našoj zemlji. Večeras će publika imati priliku da čuje jedna najpoznatija dela raznoraznih kompozitora. Među njima su i Gershwin, Mozart, Handel. To su veoma značajni kompozitori za klasičnu muziku. Kompozicije su veoma atraktivne. Verovatno neke od njih publika možda i nekad čula i verujem da će uživati.